potezet. Good game, sir, good game. Samo čuješ pala, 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 pala. A u brate Rimeči je, tako je zemljače, tako je kako je, čak sam mislim, lepa je. A on ima niski zemlje, čak sam žensam. U, lepa, sunce, bolim, good game, sir, čak sam mislim, i nosi je. Pa nisam vidio prijatelje, baci neko ide, 224, samo toliko je, pa bilo je zemlje, čak sam lako, eti. Šta mu radi? Pa vodi se me na more. Gde si zemljače? Good game, sir, čupavo zemljače, čupavo, čekaj, stani. Ili levo desno, čekaj, levo ili desno, jeti. Neki uvijem samo posle, ne znam smisla, dovoren važi, jeti. Dovoren, jeti. Uđi iz moja, prijatelji. Jo, više nisi na TV-u, jeti. A zašto nisam na TV-u? Što su mi izbacili? Jeli prijatelj, što su mi izbacili sa televizora, jeti? Jeli prijatelju, što su mene izbacili sa televizora? Pričaj mi malo o tome, jeti. Čak je pre prijatelju, zašto su neki izbacili sa TV-a, jeti? Pričaj mi malo o tome, jeti. Zašto nisam više na televizoru, jeti? Jeli prijatelj, hoće da izaći na televizor ili neće? Kako sam nekim galinja? Čekaj prijatelju, što su mi izbacili sa televizora? Da, nema, niko me ne gleda, da, brate, vidi me. Či izaći na televizor? Da, ovo Fudex piši da mu još jedno mesto više. Čekaj, stani zemlje, čekaj, stani. Ovi koji stane tebi imaju veći rejting od tebe. E, brate, to je problem, jes. Onda moramo da igramo dan i noć, moramo da izaći na televizor, ljudi. Čekaj, stani, da nam je Steve Fan. Češaj, pa pilotne. Što smo igrali ovo? Nisam ni vidio što smo igrali. Motari vas dalje, sistemi, Borki, drži, prži. Pa da li me zezar? Znači, to mi se radi na liču jesu. Znači, mora da imaš... Gdje si kupioš ovo košulju? Pa... Blizu da je polagala neka radina, nekada je. Kako se zove? Znači, mora da imaš dobar rating da bi te vidjeli na TV-u na liču jesu. Hvala ti puno čest vam na tome, nisam znao to. Dobro, piši tamo, piši da neče. Lepa brena za 4-8. Opet pa reskret. Čekaj, prijatelju. Ma niš odkli, dobro? Koliko si najviše pojene imao? Pa 2755 prepodne. Dovoljno da jedan od njih ima veći rekli tebe i samo izgledaš iz prozora. Shvatio sam, hvala ti puno zemljače. Hvala ti puno zemljače, nisam da znao. Pošto, bila šulja, pa 300, 400, 200 je večeras da je bez dokona izađeš na televizor, dogovoren. Večeras prijatelj ima da izlatimo na televizor. Da, shvatio sam. Hvala ti puno, česlan, hvala ti nebe. Hvala ti, hvala za sve, samo čuješ. Ne vodi me, prijatelju. Pazi, lovac ovde i lovac ovde će dve testere da prorade, dobro je. Ti si samo viđen bez teba. Ako da rekože, odliže ti je žulje za vodača Fudex Event. Pa ne vozim ja Fudex, prijatelju. Ja sam vodič ljudi za more. Znači, vodim ljudi na more. Gde si zemljače, zašto ti reka ti treže? Petar Spasić, kasi zemljače. Znači, Petar je dužan da plati jednu 200 piva. I 250 ako treba, a treba. Joj, Petre, dužan si, Petre, mnogo si dužan. Gde si, Petre? Petre, baci neku ideju. Petre, baci neku ideju, stvarno nisi fair, en kasniš na stream, en nisi platio pivo, en neće da baciš ideju, i Ante kasni, pa nevjerovatno, ljudi, bacite neko pivo, ljudi, nije fair, ljudi, stvarno ću da počnem da pišem neopravdane. Jel želju vidjeti smara, dokada reš da res, a do jutra, prijatelju, prijatelju, ma radim do jutra svaki dan je, dugoj mi pogoj naravno, reče stvarno, da slušam da radim da čovjek je, nije fair, stvarno nije fair, daj mi Bože, jedan dan da budem šumak je, prijatelju, kad stavim lovca ovde, bit će joj pajo pajo. Rekao sam ti, kad stavim lovca ovde, bit će pajo pajo. Jedan lovac, drugi lovac, jedan dam i tako dalje. Pivo, pivo, a evo ga, evo, čekaj, stani. Kad dođe šampion, mora da se ustane, čekaj, stani. Kad dođe šampion, mora da se ustane. Gde si šampione? I tebe ću da vodim na more. Dođi mi Milanoviću, dobroveče. Poštovanje, kako si, šta radiš? Nema te da se vraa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 a
makar dođu igrati. Deset ljeno, doročno, poštovanje. Ne znam za vas je ovdje bio beli, jete. A što da budeš beli? Evo Fudek zove, jete. Čekaj, ne znam, jete. Zove Fudek, gde si šampiona, bre? Gde si šampiona neko pivo? Čovek je ožedneo, bre, ljudi. Evo Fudek zove, jete. Zamisli Fudek zove, šta kaže, jete. Šta kaže? Ju. Prijatelju, nisi se razvio? Slaba crna polja, bazi, možda da bude nabaci na tikvu, jete. Prijatelju, tu predim SK5, dobro? Beli, deki, beli, jete. Pa dobro, izvini, nisam vidio, jete. Prijatelju, tu, sa idejom SK5 da budeš punjena paprika mnogo brzo, jete. Dobro, predim SK5, dobro, sad igraš, jete. Na LF8, vrati se, ne nova, vrati. Ne možeš tako govoriti, zemljače. Čo ti ne možeš tako govoriti? Tako je zemljače. Čak i ste ne mora da protrenem sunce ti. Pa, a ima i toga, bravo zemljače, nabaci na tikvu, bre. Gde si ranije bio to da mi kažeš, jete? Tako je zemljače, čar ti neki potez, jete.
Šapni neki potez, aktiviraj se malo. Čekaj, se ne plakuje. Čekaj me još malo, čekaj, ja ću doći oko nove godine. Ja bi ovdje bio belijet. Imam problem u životu, ovo mi ne radi. Joj, pajo. Ko je to rekao? Aktivan na časovima, naravno mora neko da bude mlađi referent, što sad je. SK5, prijatelji, mislim da je gotovo. Ako pojedeš, LK7, šah, valjda ima mater. Pa, pazi, žrtvaću celu figuru, pa valjda ima mater. Pakovanje. SK5, pojedeš, prijatelju. Šah tu, moraš ovdje. Dobro, i šta sad? Ništa. Pretim tu i pretim mat ovdje. Čak i to, mogu da igram. Ovo sam izvrstim gotovo. Definitivno SK5. Molim da neče. Nek mi nosić pod crveni. Ko to rekao je? LG5. A zašto ne SK5 je? Moje pitanje je zašto ne SK5? Ako pojedeš, gričko tu i ovdje svirne Mirka i preti mat ovdje. Ne razumem je. Ovo je već na granici, nije da grane, nebo ne pogrebam se koji ću futeći je. Ovo je mora na čaki stani, tu pojedem. I kad pojede šah tu i LG5, onda LG5. Preti mat ovdje. Si moja devojčica, živjela bi ko kraljica, danju ko kraljica, noću ko kravica, imala malena, ko kraljica ili kravica, zaboravio sam. Pa naravno je, baci na tikvu, lepa, good game, sir. Znači, naravno, sada ne smijem odigrati F8, skakaću F6, dama H7, mate, to smo se složili. Ako moraš da pojedeš gricko, šah damom tu, moraš ovde, lovac G5, pretnja mata ovde, prvi potez prijatelju na F6, LK6, će da bude napaci magra na F8, dalje neće među neki piše da si bolje 98 na igrače. Zašto? Zašto si me bolje od 98, 99? Čekaj prijatelj, zašto si me bolje od toliko njih? Čekaj prijatelj, šta znaš ako se ja pomerim ovde ili ovde? Šta ću dobiti ako stanem ovde, ako stanem ovde? Mi ne si nekako Mirka, lepa planirka. Čekaj prijatelju, ako stanem ovde, šta ću dobiti? Moje pitanje, šta ću dobiti ako stanem ovdje? To je stanem ovdje, drži vodu, dobro? U igri kolo, pa u kolo za igre igrati. Zašto odigram kolo, prijatelju? Čak i stani, mogu da malo čušćeve radim, čak i stani. Tako je, prijatelju, prijatelju moj, koje su ti patofne broj gričkom? Pazi, prijatelju, gričko ovdje. Ovi se mene ne boji, brate. Ovo je malo, da kažemo, lepo, čudna žena beše Vera. Kralj F1 čuva kraljica nebe. Da, treba sam ovde, bravo Demjače, treba sam ovde, kad tu staneš, pojedem tu i kad pojedeš ovde, nema šah, ima mat, dobro, LF4, ne možeš mi zaputati poteze prepodne, prijatelju, ne možeš mi zaputati poteze prepodne, gritsko prate 4, pozdrav, pazi, LF4, motiv protrećena figura, znači ako pojede, naravno, mat je ovde, ako skloniš, visi baba ovde i jao i pajo. Bravo Petre, budi aktivan na časovima bre. Čekaj da šapućeš da ne čutim. Čuti, sad si našao je. Tako je zemljeću, 10 s lukom pre podne. Bravo Petre. Bravo Petre, Petre ne mi da mučkiš. Petre, ne znaš si na... Good game, sir.